i bio jedan pas i ukrao je kost, razljutio se kukar i razbije mu nos. I skupi su se psi, iskopaše mu grob. I staviše mu ploču na kojoj je pisao. I bio jedan pas i ukrao je kost, razljutio se kuhar i razbija mu nos. I skupiš se psi, iskopaše mu grob. Kakav dan. Kakav dan. Pa za mene je gotovo, ti si malo čas recitirao. Da, sjećam se, malo čas sam recitirao. Ti si recitirao, a ja očito nisam dobro. Go. Čovjek po volji ne može mijenjati raspoloženje. Evo, već sam se od jutros izvrsno osjećao, noćas nisam morao ni jednom ustati. Teško je s tobom. Teško je sa mnom, najbolje bi bilo da oči više ne budemo prijatelji. To svaki put kažeš, a na kraju se uvijek vratiš. Svatko nosi svoj križić, dok trajalo kratko trajno sada, ili kratko trajno poslije. A dok ne možemo pokušati razgovarati bez svađe kad već ne možemo šutjeti. Imaš pravo, mi smo ne presušili. Imaš pravo, to je zato da ne mislimo. Imamo opravdanje. To je zato da ne čujemo. Imamo svoje razloge. Sve te mrtve glasove. Što šušte poput kriva. Poput liša. Poput pjeska. Poput liša. A što kažu? A govore o svom životu. Nije im dovoljno što su živjeli. Moraju o tom i govoriti. Nije im dovoljno što su mrtvi. To nije dobro. A reci bilo što. I što ćemo raditi sada? Čekat ćemo ga doa. Kako to teče? Da zapijam nešto. Pa može. Somewhere over the rainbow way up high. A ne. Treba samo da počnemo izdova. Možemo početi bilo čime, a? A da, ali moramo se odlučiti. Pa pomozi. Traži. Kad čovjek traži, čuje. Pa to je isto. A to mu smeta da pronađe. Tako. I to mu smeta da misli. Dosta je ulaz. Hajde idemo. Ne možemo. Pa zašto ne? Čekamo Godoa. Onda što da radimo? Tu se ne može ništa raditi. Ha, ja više ne mogu. Hoćeš celer? To je sve što imaš. A imam celer i peršin. A brkve više nemaš? Ne, u osnovu ti pre tebe što sve imam. No da mi daj glupi celer. To je celer. To je celer. Gdje je brkva? Rekao sam ti da ne imam. Kad ti glupi celer na to? Idem potražiti koji mrtvi. To sad stvarno postaje bezbrčno. Još uvijek nedovoljno. A da probaš još jednom. Somewhere, no weather, rainbow, way up high. Sve sam već pokušao. Mislio sam da probaš cele. A da, to će barem biti nekakva promjena. Razumno da. Za. Razumno da. Evo, probaj. Celer, a? Celer. Dobro, probat ću kasnije. Pa da, moraš jesti. Dosta. Ja mi je zaspati. Sinoć si spavao. Pokušat ću. Radije samo sjediš na mjestu i ne radiš ništa. Da. Kako te bolje? Didi. Reci. Hajde idemo. Ne može. Pa zašto ne? Čekamo Godoa. A te prekini, više ideš mi na živce. Hladno mi je. A pre rano smo došli. Uvijek dolazimo kad spušta noć. Ali noć se nikad ne spušta. Spustit će se iznenada baš kao i noć. Ja će opet biti noć. I mi ćemo moći otići. Ja će opet biti dan. Šta da radimo? Dok čekamo. Pa dok čekamo. Da radimo gimnastiku. Naše vježbe. Za razgibavanje. Za opuštanje. Za savitljivo. Za opuštanje. Da se ubijemo.
da se smirimo. Hajde. E, Didi. Reci. Misliš da me Bog bi? Probaj zatvoriti oči. Bože, smiluj mi se! Meni. E, Didi. Reci. Ajde sad pričamo na nešto drugo, hoćeš? Pa i to sam upravo ja htio predložiti. Ali na što? To je ono. E da pokušamo najprije usati, a? Možemo pokušati. I to je bilo tako lako. Treba samo htjeti. Didi. Što je? Zašto mi nikad ne daš da spavam? Pa osjećao sam se usamljen. A sanjao sam da sam sretan. I tako nam je prošlo vrijeme. Sanjao sam da... O, neće doći večeras. Ali će doći sutra? Ma da. Vidi. Reci. Što ti je? Pa ništa. Ja idem. I ja. A jesam li dugo spavao? Ne znam. A kamo idemo? Ne daleko, to je sigurno. A ti ćemo daleko odavde, a? Ja već jedan spremljen cipar. Ne možemo. Pa zašto ne? Pa sutra se moram opet vratiti. Zbog čega? Da čekamo Godoa. A, da. Nije došao? Ne. A sad je već prekasno. Da, već je noć. A da odustanemo od njega? A da odustanemo od njega? On bi nas samo kaznio. Samo drvo živio. Što je to? To je drvo. A mislim, koja vrsta? Pa ne znam. Vrba? Da, vrba. E, Didi. Što je? Ja više ne mogu. To se samo tako kaže. Najbolje bi bilo da se raziđemo, a? A? Ne. A šta ako ipak dođe? Onda smo spavši. Ja idem. Obuj cipelu. Kako? Obuj cipelu. Da skinem cipelu? Ne, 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 obuj drugu. Ha, da. I uzmi cele. Onda idemo. Idemo.